Godina prođe, dan nikad. Ako najgore je noćas, sutra može biti samo bolje. Dođe vreme kada se jednostavno povučeš od svih, pa i od onih koji ti tako puno znače. Uveriš ih da si ih odlučio i pustiš ih da budu srećni daleko od tebe. Nažalost, odrasli smo u podrugljivoj sredini gdje se lako žigošu ljudi, a teško pokazuje ljubav. Mala nada donosi veliku sreću, dok velika nada donosi još veće razočaranje. Nemojte se na sebe ljutiti kad vam se dese loši ljudi u životu. Ne može čovjek prepoznati ono što ne nosi u sebi. Reči mogu biti opasno oružje ako se nađe u rukama iskusnog ratnika. Ponekad se ljubav ne izražava rečima, već onim što ne kažeš. Nikad nemoj zatvarati usta onome ko ti otvara oči. U dobru su svi tu, a kada dolaze teška vremena, svi se sklanjaju, izgleda ne vole da nose teret drugih koji se ne plaća. Žao mi je što nisam rođen ili malo gluplji ili malo pametniji. Gluplji da ne primećujem neke stvari oko sebe ili pametniji da ih primećene ne komentarišem. Žalim prošlost, nadam se budućnosti, nezadovoljan sam sadašnjošću. To je moj život. Imam dušu veliku kao planina, imam veru u Boga. Sve ostalo što mi ljudi mogu oduzeti, ni ne treba mi. Ako te ljudi kritikuju, ponižavaju te, viču za tobom, samo se seti da u svakom takmičenju galamu pravi publika, a ne igrači. Sad bi da sam sam plakao, smešno zar ne? Umjesto da čovjek bude srećan, ovako neuplakan, kuka što ne plače. Kako se život divno igra. Ovo je zemlja gdje se u svemu kasni, samo se umire pre vremena. Šta ti je život danas? Ljudi se pretplaćuju na ljubav kao na telefonske razgovore. Svaki iskreni vernik bilo koje vere na pravom je putu, sve dok ne počne da govori o tome kako su drugi na pogrešnom. Čovjek bez karaktera isto je kao jezik bez reči. Moje ćutanje ne znači da ja ne znam šta ljudi govore iza mojih leđa. Moje ćutanje je samo znak da oni ne zaslužuju moj komentar. Svako priča sa svojom tišinom, a tišina svašta kaže. Sve laži, sve pakosti, sva nespokojstva ovog sveta dolaze iz sumnje. Da nema sumnje, ne bi bilo toliko zla. Nije ovo loše vreme, ovo smo loši mi. Mi smo ti kojima život prolazi, voleći pogrešne i gazeći one prave. I Pandorina kutija je ništa za sve ono zlo koje se krije u ljudima. Nikad se ne čudim što vidim ljude zle, ali se često čudim što ih ne vidim da se stide. Ako prolaziš kroz težak životni period i pitaš se gdje je sada Bog, seti se da učitelj ćuti za vrijeme testa. Svi mi putujemo s novima. Svi smo mi putnici na autoputu života, skitnice na kolovozu čežnje, beskućnici u domu ljubavi, borci u ratu tuge,
Izgubljeni tražimo, neshvaćeni shvatamo, nevoljeni volimo. Nesigurni se nadamo i svi smo isti i svi smo različiti. Čovjek je jako dobar advokat za svoje greške, jako dobar sudija za tuđe. Imati slomljeno srce je kao da slomite rebro. Spolja se ne primeti ništa, a iznutra svaki uzdah boli. Pronađi srce koje će te voleti kad si najgori i ruke koje će te čuvati kad si najslabiji. Kad nađeš osobu koja se smeje, a ispod njenog osmeha stoji 1000 suza, čuvaj je, dobro je čuvaj. Te osobe vrede, taj osmeh je najlepši jer se u njega uloži snaga. Te osobe su jake. Ta osoba nikada neće da dozvoli da se tebi desi to što se njoj desilo.